Današnji način života u svojim dinamičnim i složenim kretanjima stvara različite vrste dehumanizacije društva. U slučajevima ličnosti koje su unesrećene rođenjem ili bolestima u najranijem detinjstvu, mehanizam savremenog života kao da još jače podcrtava nemogućnost njihovog uključivanja u život okoline. Nažalost, društvo i sredina nikada nisu pokazivali dovoljno razumevanja za ovako unesrećena bića. U starom veku njih su još u ranom detinjstvu ubijali ili bacali u more, a u naše vreme najčešće se i sama porodica pasivno miri sa nesrećom svog bližnjeg člana. U blizini Beograda od 1969. godine radi Zavod za decu i omladinu od 5 do 25 godina, umereno mentalno zaostalu sa kocijentom inteligencije od 36 do 50 i lakše mentalno zaostalu sa kocijentom inteligencije od 51 do 55, kod kojih postoje sekundarne smetnje koje im onemogućavaju pohađanje specijalne škole. U zavodu se velika pažnja obraća na što veće osamostaljivanje dece, koje se odvija kroz direktne radnje u kojima su oni upućeni sami sebe da poslužuju, navikavaju se da se sami hrane, brinu o svom priboru za jelo, održavaju prostorije u kojima borave i sl. Da li ova nesrećna mlada bića, lišena prirodne mogućnosti da bilo kada izađu iz, za njih, zauvek zatvorenog kruga ranog detinjstva, mogu da steknu bar neka znanja i navike koje će im omogućiti da se bar donekle osamostale i uključe u život, oslobađajući se večite tuđe pomoći. Ako nekome nešto bude izgledalo kao namešteno, to će značiti da su mladi korisnici zavoda dobri glumci, odnosno da su bili u stanju da odlično shvate svoje zadatke. Međutim, više od toga, mi želimo da se ovo shvati kao što i jeste, kao autentično svedočanstvo o mogućnostima osposobljavanja i prilagođavanja mentalno zaostale dece u sredini, koje ih često niti shvata, niti im poklanja svoju humanu, dužnu pažnju. Stigli smo. Ajde. Daj se upazni. Ne mora. Nemoj. Pusti je. Ide mi se toalet. Sačekaj malo sad. Ajde ovde. Čekam te ispred, samo da znaš.
Marija! Evo, sad ću, ne mogu tako odmah! Ajde, požuri! Idemo u sobu. I ti. Ajde. Ovo je Marija, ona je nova. Zdravo, Marija! Zdravo, Marija! Idemo na spavanje. Nećemo. Ne može ovaj krevet. A zašto? Zato što sam ja tako rekla. Jel ti treba pomoć? Ne mogu ja sama. Laku noć. Thank you.
Tako. Kako ti se sviđa novi dom? Ne sviđa mi se. E, zašto? Želim da se vratim u stari dom. Pa to ne možeš. Ja ću joj pobognem. A gde ćeš da pobogneš? Kod majke. Kod majke? Da. E, zvala me. Zvala te? Da. Stvarno? Stvarno. Ja mi nemam broj. Ona te zvala? Da, ona me zvala. Ja sam nu. A šta ti je rekla? Da idem kod nje. Stvarno? To ti je rekla? To mi je rekla. Stvarno? Da. Šta ti je rekla? Šta ti je rekla? Ne mogu. Da. Vjeri, ljubit, s nikim neće da priča. Ona je u kazni, za nju nema. Thank you.
Ne mogu te juri, ne mogu te juri. Nastavite. Vrati se da radiš.
se kriješ. Believe.
Ja ti se više ne postojimo. Ne zoveš me više, došli smo. Neću mi se javiš više. Neću ni da jedem. Što me gledaš? Mnogo ti je smešno. Doviđenja, skloni mi se više. I makni mi to s očiju. Či sam ti rekao, makni mi se s očiju. Sad buviš me. Za to liko lepo možda. Aj bolje vidi. Neću se gledati, sada skloniš tebe. Šta je? Sam treba da skloniš to s oči, ne gledam više. Ti sad bacim taj sok na lice. Majmunska, majmure. Začekaj me, Roberte. Roberte, staj, ne mogu te juri.
imaš ih. Super. Ne, ne. Ajde. Ajde, izađite nas dvoje. Šta je? Kaži mi, šta je? Imaš nešto da mi kažeš? Imaćemo bebu. Šta? Imaćemo bebu. Ko? Ja i Robert. Nisam ja kriva. Ajmo, buđenje. Ajmo. Ej, Dragana, budi se. Ajmo, budi se. Kreni. Ajmo, devojke, brže. Silazi. Ajmo. Obuci to. Šta ti treba neka pomoć, a? Ajde, idemo sve. Može to malo brže? A? Trebamo da idemo. A gde idemo? Kod doktora. Ja nigde ne idem. Idu svi pa ideš i ti. Ja nigde ne idem. Ideš na pregled, obuci to. Neću. Hoćeš, ajde. Neću. Čula si me. Ajde više. Neću. Svi te čekamo. Neću da idem. Ajde. Neću. Ajde, neću. Kre. Dođete. E gde ideš? Da piški. Ne može sad, sedi. I nema mrdanja, jasno? Jasno. Otvori, Dragana, otvori. Neću. Otvori. Neću. Otvori, doktorka te čeka. Vi ćete da mi oduzmete bebu. Nećemo. Je sigurno. Sigurno. Ona će samo da pogleda da li je beba dobro. Hajde, dođi.
će biti u redu. Samo se... Glavu dole. Opusti. E, bravo, kako si dobro sad se namestila. Super. Učno. Ajde, leži. Ovo malo kao neprijatno, ali kratko traje. Dobro, dobro. Odlično, bravo. I još imamo jednu provjeru. E, samo malo nogu, molim te. E, bravo. Samo malo, ako možeš, bliže. To, to, to. Je se vidi beba? Ne, vidi se. Kako se ne vidi beba? Ne vidi se zato što nema bebe. Obuci se sad. Znači to je to. Da, da, to je to. Kako nema bebe? Ne. Nema bebe, idemo. Hvala. Doviđenja. I nemoj više da te vidim da se vuče sa dečacima. Sedi tu sad. Marija, sad je tvoj red. Dođete, molim vas. Mislim da ne znam da još ne sam imate kakve, ne znam što. Ja, koliko ste vi dugo tu? A ovdje sam 3 godine, ali... Mislim što se dešavalo sa takvim slučajima. Znam, ali ona ne može da bude majka. Ne, naravno. Ne znam što da vam kažem. A šta sada radimo? Pa, ne znam. To morate vi da odlučite. Kaži mi kad je bila posljedna menstruacija. Ne mogu se setim tačno. Ne možeš da se setiš? Ne mogu. Ni od prilike ne možeš. Ne. Nema mrdanja. Jasno? Jesi me čula? Jesi jasno? Čula. Samo probaj da izađeš iz paviljona pa ćeš vidjet. Ja ću izaći. Jesi me čula?
Ivana, pogledaj me. Bez. Jel ti je jasno? Bez i bre. Pogledaj me u oči. Jel ti jasno? Jasno. Ne ti budi. Nisu mene Robert ne voli, ja ću te jedan dan ubiti. Ne, mene više Robert ne voli. Ma ja ću ti srčan mene. I ja ću isto. Aj, plašam se. Njega ćemo da nagovorimo da se seče mene. Robert, ako nas voli, treba i on s nama da se čuvene. Moramo da razgovaramo. Vidiš šta si mi uradio.
Idemo spavanje. Sa tifi neka kukavica.
Čujem da te Dragana tražila u kuhinji. Šta je htjela? Robert, jesi joj ti dao nož? Dobro, ako nisi ti, ko je? Jesi ti ne govorio da se sečete? A Marija? Je li je Marija nagovorila? E, izađi na polje, čekaj da te pozovem. Usedi. Hajde vidimo šta je bila. Šta ne ti Marijana o tome ne znaš ništa? Ne, ja se s tom ne družim. A jel? Vidiš, ja sam čuo da ste vas dvije najbolje drugarice. Ona je to iz Niseva. Ona je skroz luda. Ljubomorna je, što volim Roberta. Je li istina to, Robert, što Marija govori? Da li je Marija ukrala nož od tebe, Roberte? Robert, ali ti znaš šta je bilo sa Draganom? Ti znaš, Marija? Ne znam ja. Vaša drugarica je sinoć isekla mene. I šta sad? Nijedan od vas dvoje ne zna ništa o tome.
ćeš kod Paja u sobi dok se kazni. Ako ne budeš slušao, da tomu pripasi, jasno. Ajmo još malo, Mario. Čuješ me? Pojedi još malo. I tebi ništa, nešto nas ne ide, a? Gdje si pošla? Gdje si pošla? Odde se pozdravi. Šta sam ja rekao? Nema druži. Nema druženja. Ima. A polazi po Viljom. Neću. Polazi po Viljom kad sam ti rekao.
ništa nije rekao tebi ništa. Ne reći. Nije, vidi, čuo sam. Samo čuo si mi se pakoj stvari. Vidio to, čuo je pakoj kofe stvari. Ja vidio sam čuti. Ma, ako išta progovori, odmah da mi dođeš da mi kažeš. Ajde, vrati se tamo i pazi da nije. Dobro, dobro. Ajde. Čim ostaviš nešto, ja. Sedi ovde. A šta se desilo? Pa evo, šta je bilo? Pobegao od kazne. Pobegao. Gde je pobegao? Vidio kombi, Maja, ti su u bolnici, napio pa evo, Juju kombi. I počeo plače. Dobro. To je istina, Robert. Nije pa ja to mogu da izmislim. Zašto ne odgovaraš? Nećeš više da pričaš sa mnom, jel?
Robert, dobro da si došao, ajde. Uđi, sedi malo. Uđi, sedi malo slobodno. Robert, ovo je Branka. To je Branka. Branka, ovo je Robert. Robert ti pruži ruku, poznaj se. Bravo, Branka. Bravo. Mi smo odlučili da bi bilo dobro za tebe da se malo družiš sa Brankom. Da se družite, da. Dobro za tvoj oporavak. Da. I, brate, malo kod da zaboraviš na Mariju. Šta se stidiš? Pa pogledaj slobodno. Dobro, mi ćemo vas sad malo ostaviti da budete sami, da se družite. A ti... Onda i Branku čajem kafom. Ajde. Da pusti se, biti sve dobro. E, momče, kako je? Dobro, dobro. Šta se okipio tu, ajde ustani s kola, kafu, pusti se malo. Ajde, dobro, ajde, dobro, ajde. Hoćete vodu. Čekaj tu. Brankice, duš, dođi. Gde si? Šta si htjela da ga pitaš? E, može napolje. Robert, šta ti misliš, ili možeš napolje? Šta si učutio? Hoćeš s njom napolje, ali nećeš? Ajde, jel se slažeš? Hoćeš napolje?
Ajde, može. Jedan krug tu dole ispod. Pazite šta radite, ja vas gledam. Dobar dan. Sedi ti tu. Dobar dan. Dobar dan. Otkud vi? Branki se dolazi stalno kod nas, pa vidim da posjeti Robert. Robert, htio malo da dođe da vidi kako kod vas ovdje, da vidi kako je Brankica. Dobro, idem ja po Branku. Lepo je mi ovdje. Dobar dan. Dobar dan, Brankice. Kako ste, Brankice? Dobro, kako ste vi? Super. Drago nam je. Robert, pozdrav Brankicu. Obede. Ajde, skuvaj kafu za Roberta, a? Može? Ajde, tako može. Ajde, da vidimo. Polako možda. Thank you.
Dođi. Pređi ti tamo, ajde, bravo, kaj ti, tu stan iza. Ajde, ti, i ti s njim, i ti sa njim stani. Zato ne bolje, vidi ćeš, bolje kako gore stojiš. Stani, stani. Ajde, bravo. Tu je samo iza krajnjega. Jeste viši? Ajde, zove, dođite. Sedite tu. Sedite tu. Kako? Ajde! Smeješ, Roberte, ne smej se. Ajde, 3, 2, 1, ptičica. Ajde. Čekaj. Roberte, nasmiji se, molim te. Kaži šta vam smije. Ajde. 3, 2, 1, ptičica. Ajmo, razlaz. Razlaz. Pardon. Ajmo razlaz, šta sam ja rekao? Ajde brže, nazad. Alo, brže. Gde ste vas dvoje? Čuješ šta ti ja pitam? Ajde, uđi. Ajde. Thank you.
Gde ću sad, moja ružo, kad na srcu ležite? Na polju, mrako đavo, ja u duši više crn. Niko me neće, ni na čiji ne sme prag. Gde ću sad, moja ružo, nigde nikom nisam drag. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Prati oblak si, kiše mi ruše gnezdo, a ja nisam ništa kriv. Niko me neće, ni na čiji ne sme mrak. Gde ću sad, moja ružo, nigde nikom nisam drag. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Vrtim još u krug.